fest. Nema pauze, nema pauze, nema pauze. Svaka čast. Hvala, hvala najljepše, hvala svima. Jedan veliki pozdrav za sve vas. Jedan veliki pozdrav za organizatore. Mislim da je to ovaj gospodin, Tihi. Made in Makedonija. E, samo, kad sam vas već fino pozdravio, imam ja tu i nekih prijatelja i njih pozdravljam sve. Evo za početak, ne znam da li je